ležeš tu na mokrom. I ona kaže, krevet je zamenjen. Ja kažem, gde je? Kaže, ne znam i nasmijala se. To je njen. Smiš? Stani, bola maja. Stani, što ću kao? Stani, bola. Kurve su naj... E, to su kurve. To su kurve. Jebaću i mamu usta kurvinu. Nisu kurve koje ti jebu za pare, nego ova kurveština što sam im sve dala. Od prve do poslednje stavke, što se svađam sa ljudima, zbog nje je to uradila. Daj sad da zamenim krevet. Smiri se, daj da zamenim krevet. Nećemo, smiri se. Smiri se, što se... Smiri se, što se... Daj sad ćeš da čuješ. Sad ću da ti kažem. Prvo, kojeg je prespo za njim? Evo. Fino to je. Kad su ti kreveti? Jelena nima...